Učesnica elite Miljana Kulić cijelo jutro trudila se da pronađe bivše dečka Nenada Macanovića Bebicu i Teodoru Delić. Nakon njihovog pomirenja Miljana je odlučila da im ne da mira, pa je provela sate tražeći i po imanju. Međutim, njene napore ometala je činjenica da su Bebica i Teodora spavali u pubu, ne sluteći da ih Miljana u potrazi za njima. Zbog toga je došlo do obračuna sa obezbeđenjem koje je na sve moguće načine pokušavala da spreči Kuličku da napravi karambol, a sve najteže podnela njena majka Marija Kulić koja situacija prati preko malih ekrana. Ona se sad oglasila rečima da joj se naslednica nenormalno ponaša pa je kritikovala samo tako. Marija je zapretila da će sama da uđe kako bi specijalno vaspitala svoju ćerku. Miljana je potpuno poludela, ja više ne znam šta sa tim detetom dešava. Gledam svih kod kuće šta se dešava i ne verujemo. Ne mogu da shvatim da je neko toliko lud da i dalje živi u prošlosti. Ne može da mi bude mirna glava kad vidim kako ludi. Prvo onaj stres oko trudnoće, a sad haos oko Teodora i Bebice. Joj mater, ako uđem tamo, ima da kažem produkciji da me izbaci i da joj ja počupam kosu. Majka sam joj, ja ću da se pitam i da odgovaram za svoje postupke, urlala je ona.